Domaćin je onih prvi 10 minuta malo krenuo, imao neku šansu, ali posle ja mislim da smo mi držali inicijativu, bili bolji, imali šanse. Nismo pustili njima da naprave neke ozbiljne šanse, ja mislim na kraju zasluženo pobedili. Ne znam, ja mislim, ajde, hvala Bogu, daj Bože da nastavimo ovako, ali najbitnije je ekipa da bude dobila svaku utakmicu po 3 boda i znamo šta nam je cilj. Naravno, to je pod prvu tačku. Trebamo neko vreme, ja mislim da ćemo biti svake utakmice još bolji, trebamo da budemo. Nije to naš maksimum i ja se nadam svaka utakmica biće bolja.